O Hrvatsko, mi volimo i za Hrvatsku živimo. Dobro, svi znamo da ne ide tak pjesma, ali nema veze. Moram s nečim najaviti. Uglavnom, ljudi moji, znam da mi nije bilo na godišnjem, sam na zasluženom godišnjem, ali moramo najaviti ovu iduću tekmu koja nas čeka, a to je Hrvatska protiv Paname. To nam je jako bitna tekma, pogotovo zato što smo ovu prvu tekmu izgubili na kraju 4-2 od Engleske, nažalost. Ne mogu reći da smo bili jako loši protiv Engleza, ali opet nismo bili ni tako dobri. Recimo, dosta me obrana Hrvatske razočarala u toj tekmi, očekivala sam puno čvršću obranu i da, ja sam očekivala čak clean sheet, ja sam to najavila, ja sam očekivala da će biti 2-0 za Hrvatsku, ali eto, na kraju smo dobili 4 komada. Ali okej, onaj penal isto, ne znam, ne bih htjela komentirati ponavljanje, ali vjerujem da su bile greške. Što Guardiola koji je prerano ušao i na kraju Levaković kojem se vidjelo na usporenoj onoj snimci da je Volko bio od gol linije. Tako da, okej, ajde, možda sa razlogom ponovljen penal. Kane, klasika, je realizirao iz drugog pokušaja, ako nije već iz prvog, šteta. Onda onaj drugi gol Kanea isto stavljen je praktički sam bio. Ne znam, evo, obrana nam je imala jako puno propusta, jako sam bila ljuta na naše dečke iza. Ovi napred su stvarno dobro igrali. Čak i neočekivana greška Luke za taj penal uopće, on stvarno nije navikao takve stvari raditi. Tak nekako nonšalantno je ušao, ali dobro, kaj je tu je, dešavaju se takve stvari. Englezi koji Englezi jako su neugodni, tako da definitivno, mislim, znali smo sami da će oni biti jako neugodni, ali po meni nisu oni po ničem previše bolji od nas. Jesu, imaju kvalitetu, imaju tu brzinu na krilima, imaju tog jednog Kanea, ali u principu mislim da smo mi igri bili puno bolji, ali smo im davali previše lopte. Na kraju su oni nama poslije držali, a ne mi njima, što je bilo, ja mislim, ključno da dobijemo Englesku i eto, sve nas se to koštalo, ali dobro. Ajde, idemo dalje, idem se ja malo koncentrirati na tekmu protiv Paname. Kaj ćemo mi sad igrati? Ja ne znam, ali svakako znam da moramo ići po ta 3 boda koja su nam definitivno jako, jako ključna. Jer ako mislimo pobijediti, to jest ako mislimo proći skupinu, moramo pobijediti ovu utakmicu. Definitivno moramo, jer vidjeli smo od Paname da jako dobro mogu igrati protiv Gane. Znači, nažalost su izgubili ono u 91. ako se ne varam, s tim jednim golom, ali definitivno su pokazali da mogu čvrsto odigrat, da mogu biti jako opasni u tim tranzicijama i Hrvatska tu mora biti jako oprezna. Šteta po nas kaj ta utakmica nije završila x, jer ja mislim da bi to bilo najbolje za Hrvatsku, ali eto, nažalost Gana je uspjela doći do 3 boda i sad smo mi u banani, kako bi se reklo, i definitivno ćemo imati velik pritisak na sebi, ali opet mislim da su očekivanja da mi moramo pobijediti Panamu. I nema tu zezancije, mislim da moramo sad puno ozbiljnije se postaviti iza i po meni mislim da bi bilo u redu da čak igramo 4-3-3, jer mislim da nam je to najkvalitetnije i da ćemo mi tu biti onda puno čvršći u obrani i sve. A tu naravno onda očekujem iza, znači, Joško, Šutalo, Vušković, Stanišić, ispred Kova, Modrić, Baturina i naravno trojac u napadu Perišić, Budimir i Marko Pašalić. Znači, meni mislim da je potrebno da imamo to desno krilo i definitivno Marko radi razliku na terenu, a protiv Paname on bi mogao biti jako dobar, pogotovo zajedno sa Perišićem, oni bi sa svojim driblinzima i svojom brzinom mogli izbaciti njihove bekove iz ravnoteže, tako da definitivno nekako mislim da bi trebali na taj način igrati. Ali opet tu moraju Modrić i Kovačić doći na ono svoje, di zadržavaju tu loptu, di zadržavaju taj posjed i onda imaš tog jednog Baturinu koji ti može razigrati na krila ili sam ući u napad zajedno sa Budimirom. Jer evo, moramo zabijati golove, moramo pobijediti Panamu i moramo biti iza čvršći. Tako da, opet očekujem jako tešku tekmu, puno ovog pritiska. Ali dobro, evo, nadam se najboljem ishodu. I opet reći ću 3-1 za Hrvatsku. Možda su bile malo moja očekivanja prevelika za ovo protiv Engleske da ćemo clean sheet, tako da ovaj put ću reći 3-1.
I ne znam, evo, nadam se da će Budimir zabiti opet i možda Perišić zabije i možda opet Baturinu vidimo kao tog ključnog polu špicu, jel? Ali sad opet, tu dolazi do onoga da možda je dobra opcija da Pero bude iza sa Modrićem Kovačićem, dok imaš Baturinu, Budimira i samo Perišića. Ali to je sad sve taktika, da li ćemo ići s desnim krilom, nećemo ići s desnim krilom. Ja sam svakako uvijek za desno krilo, jer mislim da definitivno smo puno opasni na taj tip igre. Ali da, evo, ne znam, Nadalićeve kaj će na kraju odlučiti. Panama uglavnom igra 3-4-3 i oni su vrlo kompaktna ekipa, jako dobro igraju tu obranu, jako su čvrsti i agresivni u duelima, ali neke od mana im je što krila i bekovi stoje jako visoko. Tako da mislim da bi tu naši dečki morali igrati visoki pressing, jer Panama je sklona tome da imaju greške u iza kad ih se stisne, tako da definitivno mislim da bi mi tu trebali tražiti prilike i da bi trebali igrati na visoki pressing i ne dati im disat i naravno uzimati što brže loptu u naš posjed. I to je to. Eventualno centaršutima na Budimira stvarati isto opasne prilike s glavama i ostalo. Ali ne treba Panamu podcijeniti u tome. Kad oni imaju slobodne udarce jer su jako, jako opasni tu i tu nam mogu stvoriti jako opasne šanse. Ali opet mislim da mi imamo puno veću kvalitetu u obrani i mislim da bi to trebali puno lakše zaustavljati nego što bi oni trebali nas zaustavljati. Jel? I tako, to je to. Ne trebam ništa previše tu komentirati. Mislim da se rekle one neke ključne stvari, kaj očekivati, kako bi naši trebali igrati, koja postaja bi trebala igrati po meni. I ništa, idemo po pobjedu, ajmo proći tu skupinu, ajmo si malo olakšati daljnji tijek natjecanja, makar uvijek je tu i ta nezgodna Gana, ali opet moramo ići po 3 boda, jer ako izgubimo ovu utakmicu ili x odigramo, to neće biti dovoljno, ja mislim. I mislim da smo onda u jako velikom problemu i onda više nema oprosta, jel? Tako da idemo pod sva 3 boda, idemo po pobjedu i idemo završiti prvi ili drugi u skupini, ovisi. I to je to. Ajmo Hrvatska!